sa arhipastirom eparhije Timočke, njegovim preosveštenstvom, episkopom Timočkim, gospodinom Ilarionom, razgovarali smo o istorijatu, svetinjama i o duhovnom životu u eparhiji Timočkoj. Mi živimo u vremenu, dakle, kada je vrlo lako doći do informacije bilo koje vrste. I to ljudi danas i čine. I sakupljaju mnoge informacije, kroz njih prolazi bezbroj informacija samo u toku jednog dana. Međutim, ono što je posledica takvog vremena, takvog duha, jeste neosetljivost na suštinski važne informacije. Crkva na svim prostorima, pa tako se i svi prethodni episkopi i mi trudimo ovde da upravo iz tog mnoštva informacija zadržimo fokus ili vratimo fokus, možda je to primerenije, vratimo fokus vernog naroda i uopšte naroda živećeg na ovim prostorima, dakle, da obrate pažnju na ono što je najvažnije. Uvek je naša perspektiva i misija crkve da ljude vrate, da posmatraju sebe i svoj život iz perspektive večnog života. Budite uz vašu televiziju Hram u petak 25. juna u 20 časova i 20 minuta.